je sve trenutaka bilo. Šta kažete? Ana, Aleksandra, Aleksandra. Ne kažemo ništa. Zamolit ću vas za tišinu. Glasovi su stigli. Zamolit ću za koverat. Evo ga. A u, ovo je kraj, jel? Kogod da pobedi, svaka čast. Jedna od njih dve. Jedna od njih dve. Jedna od njih dve, ja sam rekla malo pre kada sam pitala publiku i bivše zadrugare šta mislite ko će da pobedi, rekla sam da je vrlo blizu. I jeste jako blizu. Jedna od njih dve ima 36,08% vaših glasova. Druga ima 28,85% vaših glasova. Čujemo publiku, ceo studio je na nogama, ja znam da ste i vi nestrpljivi da čujete. Ko će to biti pobednica Zadruge 6? Moram da pročitam nekoliko puta. Vratit ću koverac. Molim te, čuvaj ovo. Svi žele da čuju i da znaju šta piše. Devojke, ljudi, publiko, dragi gledaoci. Pobednica! Pobednica. Zadruge 6. Ona koja će otići kući sa čekom od 50.000 evra. Ona za koju ste vi najviše glasali. Šta mislite ko je? Koliko li sad ljudi kod kuće kaže, daj previše reci. Pobednica. Zadruge 6. Je... Aleksandra Nikolić! Čestitam ti. Bila si sjajna, sjajna. I kut imaš malo se grle. Ajmo, ajmo. Darko. Jao, što je lepo. Alek, ti si pobednica Zadruge. Hvala. Čestitam. Aleksandra, čestitam. Na 50.000 evra, tvoje ime. Jel mogu i ja nagradu da dobijem? Zadruge. Aleksandra! Vidim, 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 zadnju.
si sve. Bravo. Bravo. Baba! Slavi te večeras! Bravo, majka! Hvala, hvala! Bože, koliko emocija! Aleksandra, može da iskodiraš? E, pa eto, ono to već i čini. Bravo! Ti si živo se to vidi. Pobedila si sebe. Ajde, čem. Filipe, dođe, spikamo. Bravo, Anja. Bravo. Nisa je gotovo. Da je gotovo. Nisa, dođe. Može jedan? Da, da je gotovo. Vidi, on se meni ne. Želim nešto da vam kažem. Ajde, polako. E, Ivana, znaš šta, da im damo još malo vremena. Ljudi, ljudi, nešto smo zaboravili. Nešto jako važno smo zaboravili. Ali nešto strašno važno smo za malo zaboravili. Znate li ko kada svi odu iz zadruge? Pa ljudi, je li moguće da ću ja svega da se raspočem? Baš do naše Drvence. Drvence je ostalo u zadruzi i želi da vam se obrati, da vas pozdravi. Idemo u Rajski vrt.